Sve škole u Pirotskom okrugu u kojima deluje Sindikat nezavisnosti i Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije danas su štrajkovale. Sindikat nezavisnost štrajkovao je tokom prvog časa u obe smene, dok su članovi Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije štrajkovali obustavom rada, kaže Miroslav Rančić, predsednik Unije sindikata prosvetnih radnika u Pirotu. U Pirotu, kao i svuda po Srbiji, imamo 4 sindikata, nažalost, sindikati nisu jedinstveni što se tiče organizacije protesta. Jedni štrajkuju na jedan čas, prvi čas, Unija štrajkuje obustavom, drugi sindikati na neki treći način. Nažalost je tako i dok ne budemo jedinstveni nećemo ni da uspemo, ali neko mora da tu inicijativu pokrene. Evo, ovo je prvi put da u Pirotu neki od sindikata pokrenu nešto tako i da se čuje da i mi postojimo. Ja mislim da u Pirotu ima oko 500-600 prosvetara, nismo malo, mi smo ta snaga koja uči decu, koja obrazuje, vaspitava, nažalost, malo nam je dozvoljeno da ih vaspitavamo i to mora da se promeni. Stav Unije je da se mora razgovarati o skraćenju procedura u vaspitno-disciplinskom postupku, da ocena izvladanja bude prihvaćena kao ocena za neprelazak u sledeći razred, a pre svega toga Unija se zalaže za povratak psihologa, pedagoga, sekretara i logopeda u škole u punom kapacitetu i uvođenje socijalnih radnika i specijalnih pedagoga. Unija se zalaže i da prosvetni radnici dobiju status službenog lica. Ukor razrednog starešine, ukor direktora, to nisu nikakve, da kažem, sankcije. Znači, kad deca imaju prava, mora da imaju obaveze, mora da imaju neku sankciju, tip kažnjavanja, roditelji novčana kazna, ne znam, jedinica izvladanja, pa ta ocena utiče na prolazak u sledeći razred. Znači, nekakve sankcije mora da postoje, da bi dete bilo to što treba da bude. Jer dete ako je nevaspitano, ono ne može ni da se obrazuje. Znači, vaspitanje i obrazovanje idu zajedno. U Ministarstvu prosvete oformljena je radna grupa za prevenciju i sprečavanje nasilja u sistemu obrazovanja i vaspitanja. Unija je dobila podršku Vojnog sindikata Srbije.